Idemo opet da vidimo šta se dešava na Keju. Naši dragi gledalci, kaže Marko, već su se redovi napravili. Da vidimo šta se dešava. Dobro jutro, Katarina. Dobro jutro, Milomir. Evo, nalazimo se ovde na Zemunskom Keju i dalje. Gospodin Simić pomaže narodu Srbije kada je u pitanju nameštanje atlasa. Prvo krešnjena atlas. Jeste. Gospodine Simiću, tu je sa nama još jedna dama ovoga jutra, gospodina Vukica Stepanović. Jeste. Vukice, evo, prepuštamo vas gospodinu Simiću, on će da vas ispituje sve. E, dobro. Ajde, okrenite se da vas vidim. Desno ramo palo, levo zarotirano, levo noga duže, dobro. Ovde je kifoza, ogromna. Lumbalni deo, previše ravan i bolovi, je li tako? Ima tu bolova? Nemam. Nestalo, nema bolova? Nema trenutno. A probavni trakt, je li vam dobar? Dobar. Dobro. Ajde da legnemo na stomak ovde da vam izmerimo noge. Gospodine Simić, hoće li da mrdne levo-desnu glavu? Sad će, samo da izmerimo noge prvo. Izmerimo noge. Evo ga, ja sam rekao da je leva duža. Za koliko? Pa eto, koliko je tu? Oko 3 cm otprilike. Je leva noga najizgled duža, u stvari ista. Ustanite. Noge su iste, ali je atlas u lošem položaju i kad je ono u lošem položaju, normalno, jedna noga je duža, jer glava je teška od 5 do 7 kg i ona pretegne kičmu negde. Sedite sad ovde, sedite samo. Okrenite se. Ovako. Dobro. Samo pustite glavu. E, tako je. To su te vibracije. Da, to se inače radi aparatom, ali kad nema aparata, dobre su i ruke. Ko zna da radi normalno. Ali to se vibrira rukama. Da. Ustanite. Napravite neki korak. Kakav je osjećaj? Kakav je osjećaj? Dobar osjećaj. Yes. Jel možete glavu levo, desno? Može. Jel to više ili isto kao što je bilo? Pa sad ne znam, mislim stvarno. Možda više. Više možda da mogu. Dobro, ajde izmerimo noge. Sad idemo izmeriti. Sad izmerimo noge da li su iste. Ako su noge iste... Ponovo u ležeći položaj. Ponovo? Da, ponovo. Ako su noge iste, mi smo završili posao. Jeste. Ako nisu iste... Onda mora da se aparatom doradi. Aparatom radi, da. Aparatom, da se doradi. Ajde, sad ćemo vidjeti. Opusti se. Jesu iste? Jesu iste noge? Marko, vidiš ti? Pa, ovo pokazuje da je u ravni, da su cipele. Ja nisam stručnjak, pa ne mogu da... Malo pre nisu bile u ravni, sada jesu u ravni. Sada su u ravni. Eto, to bi bilo to za ovo uključenje. Gospodin Simić je tu, po vašim rečima, vi ste atlas vratili na svoje mesto. Na svoje mesto, tako je. Odlično. Onda pratit će se razvoj događaja. Hvala lepo, hvala. Pratit će se razvoj događaja, bit će u kontaktu i da li ima nekih promjena ili na bolje ili nema, verovatno da ima. To bi bilo to za ovo uključenje sa Zemunskog Keja. Još jedno uključenje sa gospodinom Simićem. Bilo je ovo. Katarina, Milomire. Hvala puno, dragi kolega.